Dobroveče, gledajte emisiju u središtu regionalne televizije Telemark. U Čačku su u prošle nedelje predstavljeni rezultati projekta naziva Mladi preduzetnici u akciji, koje je realizovalo poslovno udruženje Forum privrednika Čačka uz finansijsku podršku ambasade Kraljevine Norveške u Srbiji. Osnovna namera projekta, kako je rečeno, bila je da kreira i u praksi potvrdi model prenosa funkcije upravljanja porodičnim kompanijama sa generacije osnivača na generaciju naslednika. O tome večeras razgovaramo sa nekim od učesnika ovog projekta iz četiri čačanske privatne firme. Sa nama su večeras Sonja Čakarević iz firme Cini, zatim Ivan Čvrkić iz firme Bin Metal, Aleksandra Jakovljević iz firme Ralex Trans i Aleksandar Stefanović iz firme Elset. Dobroveče i hvala vam što ste došli. Dobroveče. Evo već na početku da vas zamolim da se predstavite, da kažete nešto o sebi, da naši gledalci znaju šta ste sve vi kroz svoj život do sada prošli i da bi mogli da nastavimo priču na koji način zamišljate da nasledite svoje roditelje u rukovođenju njihovim firmama, a u budućnosti i vašim. Evo, Aleksandre, da pođemo od vas. Evo, ja sam Aleksandar Stefanović, dolazim iz preduzeća Elsat iz Čačka. Trenutno radim na poziciji menadžera razvoja. Po obrazovanju sam diplomirani elektroinženjer na smeru za telekomunikacije Elektronskog fakulteta iz Niša i u firmi radim zadnje 4 godine. Eto, toliko. Imate svoju porodicu? Jeste, imam svoju porodicu. Osnovao sam svoju porodicu i planiram da ostanem u ovom gradu. Zato sam se i vratio. Dobro, sam imam Aleksandru i svi imam Ralex Trans. Jeste, ja sam Aleksandra Jakovljević, dolazim iz porodične firme Ralex Trans. Tu sam na položaju menadžera, generalnog menadžera, da kažem, s obzirom da obavljam dosta poslova ili ti funkcija u firmi. Odnedavno, već godinu dana, imam i svoje preduzeće, Ralex Logistik, koje se bavi organizacijom transporta, s obzirom da se Ralex Trans bavi međunarodnim transportom sa svojim vozilima. Ja sam završila tehnički fakultet sa smerom preduzetnički menadžment. Nemam još uvek porodicu, ali sam eto tu ostala i planiram da ostanem u Čačku, da nastavim porodični biznis. I to bi bilo to. Dobro. Ivane? Ja sam Ivan Čvrkić. Ovde sam ispred porodične firme Bin Metal, koja je osnovana 1992. godine. Ja sam ta druga generacija koja predstavlja našu firmu. 10 godina sam prisutan u samoj firmi. Trenutno sam na poziciji menadžera nabavke i prodaje. Oženjen sam i imam ćerku Lenku koja ima 2 godine i 6 meseci. Pozdrav za Lenku. Hvala. Sonja, tebe smo sretali ranije i bila si prisutna u medijima. O Ciniju svi prilično dosta toga znamo, ali evo, predstavljam se ti. Ja sam Sonja Čakarević, dolazim iz preduzeća Cini. Porodična firma koja je osnovana 1977. godine. Inače sam osnovne i master studije završila u Italiji i od 2004. sam se vratila i od tada radim u porodičnoj firmi. Trenutno sam na poziciji marketing menadžera i obavljam poslove vezane za marketing komunikacije. Koliko jezika govoriš? 2, da kažem tečno, engleski i italijanski. A vi ostali? Ja govorim jedan jezik tečno, to je engleski jezik, ako ne računamo ove jezike bivših jugoslovenskih republika. Aleksandra? Ja govorim tečno engleski, ali s obzirom da imamo zaposlene Ruskinje u našoj firmi, učim malo i ruski od njih. Ivan? Tečno engleski, ali na pragu da naučim italijanski. To radite zbog posla. Pre svega, Sonja je studirala u Italiji, pretpostavljam da je to bio razlog da je morala da nauči italijanski jezik. Pa meni konkretno... I kako se posao širi, vi morate malo da uđete... Da se prilagodimo tržištu. Jeste, da naučite jezik. Dobro.
Hvala vam što ste se predstavili. Evo sad da krenemo sa ovim projektom Mladi preduzetnici u akciji. Ivane, kaži nam šta je bila osnovna namera tog projekta, opiši nam ga malo. Kako je to izgledalo? Osnovna namera, to je, može se reći slobodna definicija projekta, to je slikoviti prikaz transfera vlasništva sa prve na drugu generaciju. Inače, sam projekat je trajao 6 mjeseci. Kroz taj projekat je prošlo 41 polaznik, od toga 27 bilo uporno do samog kraja, izdržalo do realizacije samo projekta, to jest do završne konferencije. Sam projekat je bio u konkurenciji 330 projekata koji je izdala ambasada Kraljevine Norveške, i u konkurenciji od 330 projekata naš projekat je izabran kao idealan, jer sama tema definicija prenosa vlasništva sa generacije na generaciju je bila ključna u donošenju odluke. Aleksandra, kaže nam kako je to izgledalo, kako je realizovan taj projekat, šta ste vi radili na tim radionicama, ko su vam bili predavači? Projekat je trajao od maja do decembra, znači nekih 6-7 mjeseci. Imali smo prijavljenih 60 članova, od kojih je 27 bilo aktivno. Predavači su bili iz konsultantskih kuća. Jedna od konsultantskih kuća bila je Adiges, od kojih smo i učili taj glavni transfer sa prve generacije na drugu generaciju. Predavači koji su bili još, bio je Vladan Nikolić, koji je predstavnik, to je iz Kruševca, čovjek koji stoji ispred ASID konsultantske kuće. Zatim Radisav Marjanović. Koji je bio i menadžer projekta. Da, da, on je bio menadžer projekta. Zorica Lešević, koja je ispred Regionalne privredne komore Kraljevo, i Branka Marić, koja je organizator bila svega toga. I gde, vi ste posjećivali neke uspješne kompanije da vidite kako to tamo izgleda? Mnogo veće kompanije nego što su vaše preduzeće? Da, posjetili smo, u stvari to je bilo 5 radionica. Prva radionica je bila u Atomskoj banji. Tu smo imali predavanje Adižeza. Tu smo vidjeli šta znači u stvari privatizacija, da kažem, s obzirom da je Atomska banja privatizovana. Primjer dobre prakse za upravljanje kompanijama. Da. Bili ste i u kompaniji Metalac, recimo, koja je jedna od to je bila naša druga boljih kompanija u Srbiji. Da, to je bila naša druga radionica, i tu smo konkretno imali primjer odlične prakse za kako se poslovno planira. Sonja, šta ste naučili? Možda što karakteristično, jer da mi, ne znam koliko gledalci shvataju čemu mi do kraja pričamo ovdje, dakle, vi treba da nasledite firme vaših roditelja, ali ne samo da ih nasledite, već da rukovodite tim firmama. Dakle, šta je ono što ste vi naučili tu, kako to izgleda? Da. Pa prošlo se kroz neke osnovne teme, da kažemo, vezane za upravljanje. Dosta su se bazirali na to biznis planiranje, znači na neke delove, kako treba jednostavno usaglasiti sve sektore, kako treba planirati unaprijed, što je malo u našoj zemlji i, da kažem, nemoguće, ali ipak treba raditi na nekim stvarima da bi jednostavno mogli da se pripremimo za preuzimanje određenih funkcija u preduzeću. Sa konsultantskim kućama, pre svega sa Adižesom, se radilo baš upravo kao što je Aleksandra rekla, na tim nekim procesima vezano za samo preuzimanje funkcije upravljanja i kako se to radi od kada, da kažem, deca se rode pa nadalje. Kako je to u stvari proces koji traje, ne samo onog trenutka kad ta deca treba da počnu da rade u firmama, već od početka, od onog trenutka kada su rođeni i tako dalje. Ali sad ovako, moje lično mišljenje je to da, pored toga što se naučilo, da kažem, u tim klasičnim predavanjima, odnosno sama edukacija, mnogo je bitno što su se svi ti mladi ljudi našli na istom mestu, što su se
neki način isprijateljili, što su ostvarili neke kontakte, jer su oni upravo ti koji će sutra biti u privredi Čačka. Mislim, ja se nadam, bar većina njih, da će uspešno obavljati i dalje voditi ili svoje lične ili porodične firme, tako da je mnogo bitno da oni počnu da sarađuju i da pričaju međusobno već od sada. Mislim da je to onako neki drugi benefit, ali ne manje važan od ovog celog projekta. Aleksandra, šta je najveći, reče Sonja, benefit, dakle, ovog projekta za tebe? A benefit ovog projekta jeste to da jedna od stvari jeste da su u projektu učestvovali i đaci iz ekonomske škole. Da je to jedan od načina kako da se probudi preduzetnički duh u generacijama koje dolaze. Naravno, jako, jako bitna stvar jeste da ova tema je goreća tema, da tako kažem. Negde preko između 60 i 70% firmi u svetu su porodične firme. U svim tim porodičnim firmama su uglavnom osnivači i dalje na poziciji vlasnika i rukovođenja firmom, negde 70% od tih 60. I jako bitna stvar je to da, o čemu treba voditi računa, da mali broj firmi opstane u trećoj generaciji. Jako ono... Dakle, razumem, to je problem koji je prepoznat u celoj Evropi, a ne upravo svi to, kod nas, upravo ne to. U svetu. Tako da je to ono što je važno. Važno je da se razgovara i da se priča na taj način. Ono što sam ja naučio, dosta sam toga naučio, a dosta sam toga i potvrdio, o čemu sam već razmišljao od malena. Tu postoje dva načina preuzimanja, da tako kažemo, žargonski, jednog preduzeća, porodičnog preduzeća. Jedan od načina jeste da vlasnik, ako to želi, može svoj kapital, to je kapital preduzeća, vlasništvo nad tim kapitalom da prenese na sledeću generaciju. A drugi, po meni jako važniji način prenosa jeste prenos rukovođenja preduzećem sa jedne generacije u porodici na drugu generaciju u porodici. Ono što je bitno u toku tog prenosa jeste da svi treba da znamo da, naravno sve su to stvari o kojima smo mi razgovarali na tim radionicama, da je skroz suštinski drugačije preneti na sledeću generaciju kapital i vlasništvo nad kapitalom, a suštinski skroz drugačije preneti rukovođenje takvim preduzećem. Jer da bi neko rukovodio sa takvim preduzećem, smatram da mora da prođe od najsitnijih i najjednostavnijih poslova u preduzeću, da se dokazuje u svom, to jest u preduzeću gde je osnivač njegov roditelj, da se dokazuje i da svojim radom dođe do pozicije da može da rukovodi tim preduzećem. Dakle, japanski model. Upravo to. Ivane, sad... ti si jedan od onih naslednika koje maltene uz firmu od malih nogu, koji većina vas, svi vi praktično ovde, ako oduzmemo Sonjin odlazak u Italiju, ali tako? Dobro. Da li ovaj projekat sad tebe dodatno, kako se to sad kaže, osnažio da ti nastaviš da radiš u svojoj firmi, da ti prosto nemaš neku drugu pomisao i neku drugu ideju, da bi možda nešto će mi drugim u životu da se baviš? Svakako me je dalo dodatnu inspiraciju i motiv za budući rad, to je za rad koji tek prestoji predavno. Čini mi se da i bez obzira na samu realizaciju projekta i prolazak kroz ceo projekat, čini mi se da još uvijek nisam spreman da preuzmem deo firme u tom smislu, zato što mislim da sam samo u malom broju procenata napredao za ovih 6 meseci. Mislim da me očekuje neki najteži period, to jest situacija gde će otac za 3 do 4 godine otići u penziju, tako da iskoristio bih njegovo iskustvo još to vreme, pa onda da pokušam da preuzmem firmu. Sigurno neće to biti lako, ali opet, s obzirom da sam već 10 godina prisutan u firmu, a možda i ranije, faktički ja sam se i rodio sa firmom, mislim da će mi biti lakše na samom kraju da
kad otac reši da ode u penziju, da preuzme firmu. Aleksandre, zašto je volje da, ovo je sad, Aleksandar je sad o tome nešto pričao, ali shvatili smo da postoji bitna razlika. Zašto je volje da vi rukovodite firmom, nego samo da budete gazde koje će angažovati nekog profesionalca, profesionalnog menadžera da vam vodi preduzeće? Čemu je tu razlika? Zašto? Eto, mi smo laici, nemamo pojma ništa od toga, ne vidimo razliku. Pa velika je razlika, zaista je velika razlika, jer znamo da se neko naš borio za to nešto da stvori, da to nešto nećemo gledati samo kao na izvor financija, nego je to, kako su nam rekli, kako su nas naučili u radionici, firme postaju naša deca, kao što su to trenutno deca naših roditelja, kao sami mi, tako i firme postaju naša deca. Znači, ipak se sa nekim osjećanjima ulazi u sve to, angažuje se oko svakog detalja, a sa profesionalne strane je to drugačije. Gleda se samo određena ta finansijska stvar i to je to. Dakle, firma da bi trajala i da bi uspešno poslovala, bolje bi bilo da ti, Aleksandre, preuzmeš Elsat nego da dođe neki profesionalni menadžer. Je li to tako generalni zaključak? Je li to tako mora da bude? Ne mora. To ne mora tako da bude. To je baš ono što sam ja rekao malo pre. Pitanje je da li sam ja dovoljno dobar da, i da imam toliku odgovornost da mogu da vodim tu firmu. Iz kog razloga? U firmi Elsat ima zaposleno 17 ljudi. To je 17 porodica. Tako da treba voditi računa o tome da li sam ja kao možda budući naslednik tog posla i tog preduzeća ili rukovođenja tim preduzećem dovoljno dobar da mogu da vodim tu firmu, da i dalje tih 17 porodica živi od preduzeća Elsat i da se tih 17, da će Bog da bude dosta više od tog broja. I šta ti misliš? Kako ti se čini? Jesi li sad dovoljno dobar ili bi trebalo, kao što Ivan kaže, još toga da naučiš? Jel bi mogo u ovom trenutku sad otac se sklonio iz firme, kaže odoh ja u penziju, idem na Havaj da uživam, izvoli Aleksandre, jeste, ali ono što hoću, ne odlučujem ja o tome. O tome odlučuje neko drugi. Da li sam ja ta osoba koja će to da radi? Ja, moje lično mišljenje o sebi jeste da sam ja spreman za takav ovaj izazov. Samo je pitanje kada će to biti i da li će biti, ono što sam rekao, ne odlučujem ja. I ja ne treba da odlučujem o tome. Da, ko će tome da odluči? Tata. Odlučit će vlasnik preduzeća. Porodični forum. Sonja. Porodični forum, da. Da, Sonja. Pa da, ne možemo sad svesti stvari sve tako na to plastično. Da li je bolje da samo naslednici ili samo profesionalci naslednici imaju... Da, možda ima nešto između što može da bude dobra forma. Da, ukoliko su spremni, ukoliko su taj profil osobe, ukoliko imaju adekvatno obrazovanje, ukoliko su radili u firmi već neko vreme da to mogu. Znači, postoji tu sjaset uslova koji moraju biti ispunjeni da bi to moglo da se ostvari. Ali isto tako, sigurno da imaju taj, postoji taj neki aspekt emocija, što je Aleksandra rekla, sa kojim mi ulazimo da radimo u toj firmi u odnosu na druge ljude koji su tu trenutno, ali možda neće biti za 5 ili 10 godina. Tako da, eto, u tom smislu da, jer je ipak za biznis potrebno i malo emocija, ne samo... nije samo matematika u pitanju. Da, to je ono, Ivane, što je Aleksandar pomenuo, imam zaposlene u firmi, imam neke porodice koje žive i zarađuju za svoj život radeći u vašim firmama. Dakle, da li vi imate tu neki strah od toga, čekaj, ja sutra treba da vodim računa ne samo o mojoj porodici, nego još nekih 10, 15, 20 porodica? Da im obezbedim posao, da sve to funkcioniše kako bi trebalo i da ti ljudi ne ostanu bez posla. Lično ne bih imao strah, ali opet naglašavam to da čini mi se još tu nekih stvarima koje bi trebalo da se dogode u narednom periodu kad bi mogao da donesem neki obimni zaključak. Inače, ja sam i u očevom odsustvu, kad nije bio tu
pre dve godine imao tu čast da to radim 3 mjeseca i shvatio sam da je to jako teško, ali na kraju uspeo sam da obavim to što se tražilo od mene u njegovom ustavu. Da li tvoji roditelji tebi daju dovoljnu podršku da preuzmiš firmu? Ili misliš da bi trebalo i oni nešto još malo da urade, da bi tebe još više osnažili da preuzmeš rukovođenje preduzeća? Jesu li zahtevni? Je li zahtevan otac? Pa, iskreno vam kažem, nadam se da će se moji, da će se moje kolege složiti s njim, da jeste zahtevan. Kao i svaki roditelj, on uvek traže svoje deteta najviše. Znači, dete u firmi ne može da se poredi ni sa jednim radnikom, ni po funkciji, a ni po obimu posla. Tako da, sigurno je na nama, drugoj generaciji, najveći teret. Da, Sonja, kada uđeš u halu proizvodnu, sad to su radnici, kaže, evo, gazdine ćerke. Imaš li taj osjećaj da oni malo sumnjaju u tebe i u tvoje sposobnosti i da razmišljaju o tome kako li će ovo funkcionisati sa njom? Da. Da li je to dodatno breme, recimo, za naslednika firme? Pa dobro, jeste. Ja sad ne mogu da kažem da sam lično osjetila, sad već za njihovo mišljenje morate pitati njih. Nisam osjetila takav neki strah, ali pored toga što je vrlo važno da se mi pripremimo za to i da odlučimo da li smo mi prave osobe koje treba da preuzmu firmu, bitno je i da firma ima jedan određeni sistem, da se ne bazira samo, naravno da je bitno ko je na čelu firme, ali isto tako je bitno da ta firma funkcioniše, da postoji određeni sistem kako se određene stvari obavljaju i da ne zavisi samo od tog jednog čoveka. Tako da, pored toga da se mi pripreme za tu funkciju, bitno je da sama firma bude dobra, pripremljena, organizovana, da to može da obavlja, da može da radi i bez tog jednog čoveka. Aleksandra, firma u kojoj bi ti trebalo da preuzmeš rukovođenje je firma, kako bih to rekla, za muški posao, je to? Da, to je firma 100% za muški posao. Pa, znate kako... Da, nismo politički nekorektni, ne radimo diskriminaciju, ali prosto je... Ali smo realni. Ali smo realni u ovom trenutku. Treba sesti za kamion i odvesti sve to, iskontrolisati. Nisam samo ja naslednik moje firme, već i moj mlađi brat, koji je isto uključen 100% u rad firme. Tako da... On se generalno bazirao na taj, da kažem, grublji deo, dok sam ja, muški posao, da, dok sam ja zadužena, da kažem, za komunikaciju, za sve ostale posle. Pa poslije im financije. Pa naravno. Mora neko kontrolisati. Da, Aleksandre, jer otac zahtevan? Pa naravno, zahtevan je kao svaki poslodavac. Je li više nego što bi bio neko drugi? Pa, na to pitanje ne mogu da odgovorim onako u dve reči. On jeste zahtevan, da li je više nego drugi, ne znam, ali sigurno više kritičan prema meni kao nekom kao svom sinu koji radi u firmi koju je osnovao, nego, pretpostavljam, prema nekim drugim ljudima. Što je također normalno i prirodno. Ja bih se samo nadovezao na ovu priču koju smo malo prepričali vezano za to kada dođe neki tamo naslednik i preuzme neku poziciju. Ono što je Sonja rekla, firma mora da bude organizovana i da funkcioniše sa ili bez tog naslednika. Sve strukture i svi zaposleni koji rade u toj firmi rade da bi ostvarili dohodak i na taj način zaradili sebi za platu. Imaju odgovornost. Imaju svi odgovornost. Znači, u mojoj firmi neko ko radi na poziciji tehničkog direktora ima određenu odgovornost, a također neko ko radi na poziciji elektroinstalatera ima odgovornost na tom poslu da taj posao odradi i uradi najbolje što zna da bi kasnije se to predstavili, da bi na taj način
firma bila predstavljena prema krajnjim kupcima kao neko ko radi ozbiljno svoj posao i na taj način došli do nekih sljedećih poslova. Tako da svako u firmi mora da zaradi svoju platu i svako mora da da na svakom nivou maksimalno od sebe kako bi svi lepo i dobro živjeli. Koliko dnevno radite, Ivane? Koliko provodiš vremena na poslu? U zavisnosti od dana dana, ali nikad to nije ispod 10 sati. Da, zavisi, što kaže on, ali stvar je u tome što sa privatnim poslom onda kada prestaje zvanično radno vreme, vama ne prestaje radno vreme, jer vi često i kući, pogotovo neko ko ima porodicu, pogotovo žene, da kažem, imaju i određene obaveze prema deci, znate i sami, završi se sve, pa onda sedate i radite nešto. Dakle, to ne može se reći da je to radno vreme od do, kao za neko ko je možda zaposlen u nekoj firmi. To, dobro, ajde, pomenula si sad to, Sonja, pa moram sad, mada sam to htjela inače da te pitam, jer se inače u Srbiji govori i o tom ženskom preduzetništvu i da se osnaži i pospeši žena da se bavi biznisom. Ti imaš dvoje dece, nisu blizanci, a s druge strane imaš firmu o kojoj moraš da brineš na neki način. Kako to sad usklađuješ? Pa, pokušavam da se organizujem, babe, da tako? Baka servis radi non stop. Pa dobro, da, kao i kod svih. Mislim, pokušavam da se organizujem maksimalno koliko mogu, da ne trpi ni posao, ali isto tako i da ne trpi porodice. To pitam zato što to nije radno vreme od 7 do 3 ili od 8 do 4 ili već od 9 do 5 kako ko radi. Dobro. Sad ćemo spomogno pogledamo jednu reklamu, pa se za minut vraćamo u studiju i nastavljamo da razgovaramo o drugim temama. Ako želite da vašim klijentima poklonite nešto posebno i originalno, ručno izrađeno umetničko delo, izaberite Marušku. Iz našeg ateljeja marame i kravate su obišle ceo svet, a naše ime poznato je na svim kontinentima. Naši modeli su mnogi predsednici, ambasadori, prinčevi i princeze, glumice, balerine. Osetite i vi svilenu čaroliju Studija Maruška. Gledajte emisiju Središtu, moji gosti, mladi preduzetnici, naslednici privatnih kompanija u Čačku i pričamo o tome. Rekli smo malo pre, Sonja, da, opominješ me kako se u svetu rešava to pitanje naslednika. Mi smo mogli to tako nešto po štampi da pročitamo, pokaže roditelji ili vlasnik kompanije, ako njegov dete neće to da radi, on... Nemoj, sine, ti to da radiš, ne možeš, neće da mi propastiš firmu, ima ko ume to drugi, iako mi nije blizak rod. Da. Dakle, kako se to rešava u svetu? Pa dobro, u svetu, naravno, porodične firme postoje decenijama, neki i vekovima, tako da oni imaju mnogo veće iskustvo 150 godina, 200. Nego kod nas, kao što je Aleksandar malo pre rekao, kod nas su još uvek te firme relativno sve mlade, zato što osnivač i dalje upravlja firmom u većini slučajeva. Dakle, još uvek se nije izvršio taj transfer upravljanja na drugu generaciju. Sad, to smo imali prilike i tokom ove edukacije baš da pričamo dosta kako se to radi u svetu, da se deca pripremaju od kada su rođena, da počinju već da dolaze u preduzeće tokom raspusta ili tokom nekog slobodnog vremena kada im se daje neko zaduženje da ili određeni zadaci koje oni obavljaju. Naravno, dolazi i obavezan period školovanja. Zatim, kada počnu da rade u firmi, to prvo zaposlenje ne mora po pravilu da bude u porodičnoj firmi. Čak i poželjno da se stekne neko iskustvo i to možda najbolje... Da se radi za nekog drugog. Za nekog drugog i to je možda najbolje u nekoj drugoj firmi koja je slična vašoj ili koja obavlja slične delatnosti ili organizaciono da bi se steklo određeno iskustvo. A potom kada dođe u porodičnu firmu da počne
jednostavno na nekim, da se ne po pravilu da mu se da odmah menadžerska funkcija, odnosno neko rukovodeće mesto, već da polako svojim radom tokom godina dođe i zaslugom do tog nekog rukovodećeg mesta. To su neka, da kažem, iskustva njihova što se tiče naslednika, a što se tiče osnivača, kako ono beše, najbolje za odlazak u penziju oko 55. do 60. ili 60. Aha, do 65. Su da, ili su neki prešli, su možda to čak i prešli. Neki su šalimo se malo, ali to su neke godine kada je možda najbolje da se, da kažem, odradi taj sam odlazak u penziju, ali naravno je potrebna i priprema. Znači nije to samo taj trenutak, nego već ceo proces ovaj o kom smo pričali. Dok pa jeste radili vi u drugim firmama? Ili ste za sad... Ja jesam radio tokom srednje škole u nekim drugim firmama. Radio sam tokom studija u jednoj firmi u Americi. Radio sam tamo na jednom sistemu benzinskih pumpi. Znači, to je posao koji nije bio direktno vezan za moju struku, ali je posao tih 6 mjeseci provedenih na benzinskoj pumpi gdje sam radio kao prodavac je donelo dosta novih ideja, jer sam vidio kako tamo funkcioniše taj organizovani sistem gdje u principu sve je jednostavno kad je dobro organizovano. Tako da sam neke od tih ideja doneo i implementirali smo to u svoju firmu. Mislim da nije dobro što nisam radio po završenim studijama 2, 3, 4 ili već koliko godina je potrebno u nekoj firmi u Srbiji ili van Srbije koja se bavi sličnim ili istim poslom. Jer ipak je dobro pogledati na drugom mjestu na koji način oni funkcionišu i neke dobre stvari doneti u svoju firmu, a neke loše naravno odbaciti. I na taj način i promeniti loše stvari koje nisu dobro postavljene u samoj firmi. Aleksandra, da li si ti sticala iskustvo i nekim drugim preduzećima van svog? Ja jesam po završetku srednje škole. Radila sam u jednoj firmi na mestu komercijaliste i zaista sam vidjela da za mene je to bio jako težak posao. Jako je teško kad radite za nekog drugog. Generalno meni je teže nego kad radim u svojoj firmi za svoje roditelje, jer drugačije je kada se nadređeni, kada se ponaša prema vama onako, kako bih rekla, neprijateljski. Uh-huh. A s druge strane, roditelji kad se postave tako, znate zbog čega. I opet, i jedno i drugo vi primate sa emocijama te kritike, da kažem, ali drugačije je to jer znate da roditelji to rade za vaše dobro, da biste vi sutra bolje radili. A dok neko drugi to radi samo iz razloga što određeni posao niste dobro obavili, da treba bolje, da li će plata biti manja ili veća, a opet kod roditelja može da bude, da kažem, i teže i gore, ali u svakom slučaju znate da je to zbog toga da radite bolje i da sutra možete da rukovodite firmu. Dobro, znate sad kako je zaposlen ima. Da. Kako se osjećaj. Dobro. Ono što sam također žela da vas pitam, Ivane, osim tog motiva što je to firma tvog oca i što si ti rasta uz tu firmu, postoji još neki razlog zbog čega bi ti bio na čelu jednog preduzeća danas u Srbiji? U ovakvom sistemu. Imajući u vidu, kao što sam i u prethodnoj rečenici rekao, da sam osnovao porodicu ovdje u Čačku i da trenutno i moja porodica i ja živimo na neki način od te firme i sa tom firmom, mislim da je to moj najveći motiv zbog čega ću ja sigurno u narednom periodu ostati u Čačku. Aleksandra? Porodica jeste. Dakle, jedno je to emocija, jedno je to možda nekakva moralna obaveza, vaša volja da izgurate sve to, da to ostane, da vaša firma doživi godine, vekove kao neke firme i kompanije u svetu poznate, ali prosto da li u ovom trenutku
vas na neki način može da motiviše bilo što drugo ili vas ipak malo obeshrabri, a to je sistem u kome živite? Ja ni jednog momenta nisam razmišljao da ću, ne bih voleo do duše, da odem iz Čačka iz razloga što smatram da je Čačak grad tolike veličine da mi je lepo živeti ovde. Imam svoje prijatelje tu, imam svoju familiju i bliske i jako drage ljude. Tako da, i da nisam u toj situaciji u kojoj se nalazi sada o ovome o čemu ste malo pričali, verovatno bih ostao ovde. Sigurno bih se lakše odlučio da odem odavde, da nije situacija kakva jeste, da ne postoji firma, da nisam osnovao porodicu. Bilo bi mi jednostavnije da mogu živjeti na bilo kom drugom mjestu u svetu. Dobro, odu ljudi sa petoro dece, spakuju kofere. Jeste, ali smatram da nije važno mjesto na kome će neko da živi i mjesto na kome se nalazi preduzeće da bi ono bilo uspešno i da bi taj biznis bio uspešan. Vi znamo dosta dobrih firmi u Čačku koje su jedni od najvećih i uvoznika i izvoznika iz ove Srbije, nalaze se u Čačku i da njihovi vlasnici i osnivači žive u Čačku, oni takođe imaju predstavništva po drugim zemljama i po drugim gradovima, ali oni žive ovde. Tako da smatra da mesto na kome živite nije prevashodno da će doći do nekog uspeha ili do neuspeha samog preduzeća. Nadovezala bih se samo to da li bismo bili na čelu firme i da nije to porodična firma, odnosno da li nas nešto vezuje. Mislim da tu ima ipak malo veze i sa tim nasleđem, porodičnom nekom tradicijom, jer smo mi rasli sa tim baš u nekom razgovoru pre emisije, smo ustanovili da ipak postoje ti neki koreni preduzetnici kod svih nas i u većini slučajeva. To i to verovatno negde vuče i nas da bez obzira na sve nastavljamo tu tradiciju, da se bavimo tim poslovima bez obzira da li je situacija loša ili dobra. A bilo je i loših i dobrih i verovatno će i u budućnosti tako biti. Treba biti svestan toga. Ali Ivane, pričamo, već odavno se priča, ne samo u Čačku, u Srbiji, o odlasku mladih. Dakle, mi u Čačku kažemo odlaze mladi iz Čačka, ali ne kažemo mladi, dodamo i stručni, i obrazovani, itd., sposobni mladi ljudi. Tamo negdje kad stignemo do Beograda, onda govorimo odoše mladi ljudi Srbije. I to već traje neko vreme. Dakle, zašto je važno po tebi, eto, zašto je važno da ti mladi ljudi ostanu ovde u gradu, zašto je važno što ste vi ovde u gradu kao mladi ljudi, razvijate svoj biznis, a da ne odu ovde? Imajući u vidu da se ta situacija iz mog nekog ugla, to je sa mog nekog aspekta, polako popravlja. I naš, čini mi se, najveći podstrek koji se desio prošle sedmice u našem gradu je dolazak ministra privrede na otvaranje firme Veltex, gde je gospodin Savić rođen u Čačku, radio u Nemačkoj i došao do neko neophodno iskustvo i otvorio je jedan veliki pogon šivenja koji se nalazi u ulici Đorđa Tomaševića. Mislim da je to taj jedan mali podstrek zbog čega treba ostati i dalje ulagati u grad Čačak. Naravno, mi smo tu prisutni kao mladi preduzetnici, ali na njegovom primjeru može da se vidi da na zapadu nije sve tako bajno i da treba verovati u Čačak. Ok, ali tehnički direktor, gospodin Goran Matković, ako se dobro zapamtila, je rekao nešto, setit ću se kasnije pa ću da te pitam. To rekao je nešto u izjavi novinarima što je vrlo zanimljivo, ali ćemo kasnije o tome. Aleksandre, šta to, kako bih rekla, nedostaje Čačku? Šta bi vi promenili da bi ti mladi ljudi ostali ovde? Dakle, jer istina jeste i statistika, kako god okrenete, jeste da ljudi odavde odlaze. Dakle, teško je zadržati mladog čoveka koji govori više jezika. Ja sam vas zbog toga to malo pripitala, koji je završio visoke škole, kome se otvaraju vrata, recimo, velikim kompanijama da mogu da rade, a to pretpostavljam zna da bude neprocenjivo iskustvo. Ako radite tako nešto, otvaraju se mogućnosti za putovanje, itd. Dakle, kako se boriti sa tim?
Prvi, ono što ja smatram da treba raditi, jeste treba da privreda oživi, da tako kažem. Da oživi bar do onog nivoa kako je bila živa pre 10 godina u ovom ovde gradu. Jer za svakoga je, i za svaku firmu, i za svakog pojedinca je velika šteta kada neko odi iz ovog grada. Iz razloga, prvo, to košta našu državu dosta. Neko se školovao, učio, država, svi smo mi iz svojih od poreza ili na neke druge načine plaćali školovanje svih tih ljudi i faktički neke strane firme ili strani univerziteti su dobili gotove stručnjake, a da nisu uložili gotovo ništa. Tako da smatram da je privreda jako, jako važna da bi ti ljudi ostali ovde, da bi privreda mogla da napravi takvu klimu, da takav ambijent, da ljudi ostanu ovde, potrebni su im ti ljudi. Znači, oni su sprezi jedni sa drugima. I danas, kada pričamo o tome da nema posla, postoji i istina da nema dovoljno posla, postoji i druga istina da imamo krizu kadrova. Baš to, o čemu se rekli, su ti ljudi, mladi ljudi, obrazovani, otišli iz ovog grada. Takođe je jako važno da se napravi privredni ambijent. A šta znači privredni ambijent? To znači da sve što se nešto događa vezano za privredu, koja je zajedno, kada kažem privreda, mislim zajedno na, povezana zajedno sa gradom, to jest neka vrsta javno-privatnog partnerstva, to treba da bude onako dosta bolje organizovano, treba da postoji dosta više sluha, da pričamo pozitivno o svim stvarima, da ne pričamo o nekom preduzeću koje ima krizu, da pričamo negativno. Ajmo da pričamo i o preduzećima koji pozitivno rade. Dajte da pomognemo onim preduzećima koja su u krizi. Jer sva preduzeća u svom rastu i razvoju mogu doći do top forme, u jednom momentu mogu doći i vratiti se na novu početnu poziciju. Dajte da pravimo pozitivan ambijent u gradu u kome živimo i u državi u kojoj živimo, i svima ćemo nam biti lakše i bolje. Ja bih sad dovezao samo na Aleksandrovu konstataciju da sama činjenica da dolaskom stranog investitora u našu zemlju država, to jest vlada Republike Srbije, daje određena novčana sredstva za otvaranje svakog radnog mesta, to je veliki stimulans za stranog investitora. Mi ne tražimo ta sredstva u tolikom iznosu koja su od 8 do 10.000 eura, ali bilo kakav način, bilo kakav posticaj, bilo kakva sredstva, pogotovo mi mladi, treba da iskoristimo kako bi bili konkurentni na celom tržištu. Da, upravo je to gospodin Valtaksa rekao. Ima i nas domaćih privrednika, proizvođača, ja sad prepričavam, interpretiram, pošto si pomenuo Veltex, pa da država zna da i mi ovde u našoj zemlji, mi privrednici, možemo da napravimo dobro preduzeće, da dobro investiramo, pa pomognite i nama. Upravo tako, jer o investitorima se priča samo ako su strani investitori. Šta je sa firmama koji su investitori? Oni imaju očigledno drugačiji tretman nego neko koji dolazi iz inostranstva, tako da. Dobro, u to slovo kada se vi ste već počeli da pričate o tome šta vama smeta u poslovanju, šta bi vi sad to promenili i tako, a hajde da vidimo, dakle, kako vi ocenjujete ovo sad, do sadašnje reformske poteze vlade Srbije, jeste optimisti, Ivane? Pa iskreno, naš glavni adut je optimizam. Na mladima, da nije tog optimizma, verovatno ne bi bili ovako veseli kao što vidite da jesmo. E, ima li nešto što ste u startu rekli, ja ne opet, ne valja vam to? Pa dobro, generalno možda bi malo valjalo da se modifikuje sistem, jer otprilike su sve iste figure na političkoj sceni i opet mislim nekim velikim i snažnim reformama da može da se dobije ono što se na kraju traže. Sama činjenica da prolaze polako, ali sigurno godine
ka tom članstvu u Evropskoj uniji koji se nazire 2020. da će biti, čini mi se, sve lakše nas i motiviše i drži neku nadu da radimo, da ostanemo u svom gradu, da radimo u svojoj državi i da predstavljamo svoju državu. Sonja? Ne mogu sad da izdvojim ništa, nešto posebno, da kažem da sam... Vi ste proizvodna preduzeća, dakle, koliko država brine o proizvodnim preduzećima? Pa često se o tome pričalo, pogotovo, da kažem, ispred našeg preduzeća smo imali kao mladi ljudi i velike te, da kažem, nesuglasice sa vlastima u bilo kom smislu, pa je na kraju i doneto onaj, da kažem, pravilo da mora određeni procenat da bude, recimo, pri objektima, odnosno projektima koji se finansiraju iz budžeta, da određeni procenat domaćih proizvoda mora da bude zastupljen. Mislim, to se na neki način ne pridržava se baš tog pravila uvek i mislim da na tome mora malo da se više radi i da se vodi računa o domaćim firmama u odnosu na konkurenciju. Mi svakako nismo na istom nivou kao oni. Oni svakako imaju više resursa u svakom smislu da ponude i bolju cenu i da imaju bolji marketing i da lakše dođu do kupaca i tako dalje. Dakle, moramo na početku, s obzirom da je naš ambijent takav kakav jeste, moramo imati, bar u tim projektima koji se organizuju i finansiraju od strane države, da kažem, neku zaštitu. Naravno, podrazumeva se da su proizvodi određenog kvaliteta i da zadovoljavaju određene standarde. To, o tome apsolutno ne želim da diskutujem. Da. Tako da, sigurno tu postoji prostor za takvu neku saradnju. Aleksandra, ja znam šta je problem vašem transportnom preduzeću, ne samo vašem, nego pretpostavljam svim transportnim preduzećima u Srbiji koja voze robu preko, kako se kaže u žargonu, preko granice. Da. To su dozvole. Da. Dakle, je se menja to nešto? Evo, konkretno te pitam, dakle, imamo sad, to je problem koji ja kao novinar slušam, ja ne znam, više od deceniju. Barem ja ga slušam da postoji i da li je moguće da to ne može da se reši. Dakle, imamo jedan konkretan problem, imamo mladog čoveka koji treba da nastavi se bavim ti poslom i kad ti u svojoj firmi vidiš kako tvoji roditelji se muče da sprovedu nešto samo zbog toga što neko nije voljan da donese neku valjanu odluku na nivou vlasti, i kako ti onda u tom trenutku razmišljaš? Pa znate kako, jako teških prethodnih par godina je bilo što se tiče upravo tih dozvola. Kako mi saznajemo, još gora će biti sledeća godina. Tako da se upravo zbog toga se gleda i kako će da se radi sledeće godine i koliko i na koje strane ćemo biti usmereni. Tako da ne očekuje se ništa bolje. Svaki put govore sledeća godina će biti još gora, još gora. Svaka naredna je gora. Mislim da što se konkretno mog uslužnog posla tiče, ne pomeramo se ni napred ni nazad. Generalno tih dozvola nema, pa nema. Znači, koliko država, to jest ministarstvo odobri, toliko se dobije. Sad veliki sistemi, kad kažem veliki, baš veliki, ti sistemi dobijaju, oni dobijaju sve. Oni mogu uvek da dobiju, a mi koji smo manji, ali opet, da kažem, eto ti pošteni, da kažem privatnici, mi možemo dobiti bukvalno na kašičicu, koliko nam daju, toliko dobijemo i toliko možemo da radimo. Uh-huh. Proširivali bi svoj posao, naravno, zapošljavali naravno bi nove radnike, naravno, ali to nema ko da čuje u ovom trenutku. Naravno, naravno. Uh-huh. To i planiramo svakako, ali eto, generalno, kada bi država promenila, da kažem, taj način izdavanja tih dozvola, što se tiče i Evrope i Istoka, generalno sad je svima najinteresantnija ta Rusija, s kojom sad svi imaju problem osim nas, i te ruske dozvole su jako, jako kritične i problematične i jako ih slabo ima kod nas u ministarstvu, a opet kažem, ti veliki sistemi ih dobijaju. Mm-hmm. Dobro, eto stvari koju često čujemo, da imamo Rusiju kao obećenu zemlju. Dakle, a jedno preduzeće čačansko ima konkretan problem sa tim. Dakle, vi inače svi radite sa Evropskom unijom.
Bin Metal naročito, je li tako? Sa zemljama, da. Sa tržišta Europske unije, je li tako? Da. Najviše. A sad kad, Ivana, čujete na televiziji Rusija, Kina, je li to znači nešto za vas? Evo se imamo i ovaj summit. Je li to... Kako ti to komentariš kad čuješ? To znači nešto za tebe, tvoju firmu, tvoju porodicu? Pa iskreno, ja nisam previše u politici da bi... Da nije politika, oni dobro jesu političari, oni pričaju nekim ekonomskim stvarima, dakle... Pa mislim, samo prisustvo i trajanje samita koji se održava u Beogradu i koji je tu došao, znači jedan premijer vlade, znači najmnogoljudnije zemlje na svetu, opet daje neki posticaj da se nešto dešava. Znači da su neki strani investitori ili sami učesnici samita, organizovanje tog samita pokazali neku jasnu želju da vredi u Srbiju ulagati. Znači to nam daje taj neki opet naglašavan optimizam i veru da nismo mi tako loša zemlja kao što je u svetu predstavljeno. Sonja, veruješ ti da će 2017. u Srbiji da bude mnogo bolje nego što je kraj 2014. Pa ja želim da verujem da će biti bolja. Mnogo bolja ne može da bude, jer ne mogu tako brzo stvari da se toliko promene, da to je naša želja, ali mislim da smo daleko od toga. Ali dobro, nek bude za početak bolja, pa da počnemo da se krećemo unapred, biće dobro. Aleksandra? Ja ne verujem. Po prirodi sam optimista i po prirodi sam čovjek koji veruje u ono što radi i ono što zamisli. Ali mislim da ja kao mlad čovjek bih voleo da ne znam ko je moj predsjednik. Voleo bih da ne znam ko je moj premijer. To nije uvek prva vest u dnevnici. Takva je trenutna situacija u Nemačkoj. Da građani Nemačkoj uopšte ne znaju ko je premijer, ako predsjednik. Mene ne interesuje samo napraviti upravo to. Ja želim samo da se u ovoj državi napravi sistem, takav sistem da funkcioniše bez obzira o tome ko je premijer. Baš upravo bi se sad vratio na ono što smo malo prepričali, da li će firma da živi dalje sa ili bez osnivača. Ako postoji dobar sistem u državi, država će živjeti i bez toga da mi znamo ko je premijer. Tako da je to nešto što bih ja volio sad. Daleko smo mi od toga. Dobro. A lokalna vlast? Ajde da se složimo da lokalna vlast ne može baš nešto specijalno da pomogne privredi, niti da utiče da vi zaradite više, ali šta može sa njim? Pa dobro, sad u detalje ne bih išla. U svakom slučaju mislim da postoji veliki prostor. Možemo da radimo zajedno sigurno na većini stvari i da ne možemo da kažemo da je ta saradnja sa lokalnom vlašću idealna. Postoji sigurno mnogo stvari na kojima radim i mislim da su privrednici sigurno raspoloženi uvek da zajedno sa lokalnom vlašću rade baš upravo i na zajedničkim poslovima, na unapređenju u svakom smislu te reči. Ok, posao i unapređenje i to. Dakle, bilo bi dobro da nemate problem kada dobijete dozvole za gradnju i tako dalje i još neke stvari, da imate jedan šalter tamo, da se ne šetate, da ne prave probleme. Pa, Aleksandra, imaš ti problem sa papirologijom i birokratijom u gradu? Šta bih vam rekla? Imam i nemam. Generalno nemam, ali svuda postoji neki mali, da kažem, problemčić koji je svakako rešen. Recimo da Elsad hoće da otvori novi pogon. Smislili ste, hoćete nešto još da pravite, hoćete zaposliti još 50 radnika. Gde morate prododite? U lokalnoj vlasti. U lokalnu vlast. Ono što, ja bih rekao da se Čačak ne razlikuje nešto mnogo od drugih gradova u Srbiji po tim parametrima. Privrednici imaju komunikaciju sa lokalnom vlašću. Ja bih rekao da mi treba da budemo partneri, a da ne samo da imamo komunikaciju, treba da radimo zajedno na rešavanju tih problema, da bi svi živeli lakše. Ono što gde mogu da nas... Gde nastaju problemi? Ogroman problem jeste rad na crno. Firme koje prijavljuju svoje zaposlene,
firme koje, na primjer, u mojoj firmi svi ljudi su prijavljeni onako kako zakon nalaže, svi imaju, položili su, to jest izvršeni su lekarski pregledi za rad, visini svakog radilišta prijavljeni, znači sve nešto što je potrebno da bi firma poslovala legalno, dok na taj način mnogo često nismo konkurentni, jer to sve iziskuje određeno vreme i iziskuje određeno koštanje. Tako da je to po meni najveći problem, ne samo u lokalnoj vlasti, nego u celoj našoj državi. Mm-hmm. Ali recimo, Ivane, ja pričam o infrastrukturi, recimo, pričam o industrijskoj zoni, pričam o tome, dakle, da vi, recimo, ako, kao što su malo pripomenuli, sam domaći investitor i hoću u ovom gradu da mi grad da neku parcelu i da tu podignem fabriku od temelja i da i proizvod neku fabriku i da zaposlim 50, pa kasnije 100 i više ljudi, postane jedno srednje preduzeće. Da li taj moment je u ovom trenutku sistemski dobro rešen, recimo u lokalnoj samoupravi u gradu Čačku? 1997. godine, 1998. godine grad Čačak je sa tom industrijskom zonom koju sada vi gledate, kad su radile sve firme, bio najrazvijeniji grad male privrede u Saveznoj Republici Jugoslaviji. Prošla je 16 godina, došli smo u situaciju da nas je donekle, ne nas, ali sramota da prođemo industrijsku zonu. Mislim da lokalna samouprava nije uopšte uradila na tom planu. Vidite sami, znači velika su zagađenja od firme PKS Latex i uopšte od cele industrijske zone čini mi se da nije nimalo sređena, a u suštini iz mog nekog ugla je da je dovođenje jednog stranog investitora dovoljno da se grad ceo pokrene. Imate klasičan primjer Kragujevca i Zaječara koji su u navedenom periodu bili, sami znate gde, a gde su sad u odnosu na naš grad. Moje mišljenje i moj neki konačan stav je da grad u Čačku uz posticaj normalno mlade, posticaj privrede, komplet dovođenog stranog investitora menja celokupnu sliku o našem gradu i o investitorima koji bi uložili u naš grad. Radi kompanija Sloboda. Ja vama znači to? Naravno. Što taj sistem veliki radi u ovom trenutku? Naravno da znači. To znači celom gradu. Da, ali zabrinjava me taj podatak što i ti radnici koji rade, neki, samo deo njih je primljeno za stalno. Uglavnom su to radnici pod ugovorom koji rade kad ima posla. Čini mi se da nije još obezbeđeno posla dovoljno da bi se uključili neki maksimalni kapaciteti. Koliko nas raduje što radi taj vojni deo, toliko nas zabrinjava što civilni deo stoji onako onako ruiniran i u teškom stanju, bez ikakvih naznaka da će se tu nešto skorije promeniti. Mm-hmm. Pa recimo fabrika reznog alata, ali razmišljate o tome? Kada čujete, dakle, bi vama kao privatnim firmama značilo da recimo se digne ta fabrika? Recimo, mislim, ja sad bi imao posla, možda bi imali posla. Šta god da se uradi. Mm-hmm. Šta god da se uradi u ovom gradu, to će dići nas da imamo još više motiva da ostanemo u ovom gradu. Ali trenutno situacija nije ni malo laka. Aleksandre, da imaš sad neki kapital, imaš neke pare, da li bi taj novac uložila, investirala da otvoriš neku firmu u Čačku? Ne mora da bude ta oblast. Ne, baš sam to htela da kažem, s obzirom da postoje neki planovi, s obzirom da proizvođači ne mogu bez transportera, tako da transportna firma koju već imamo će raditi kako radi, a ja planiram baš sa svojom firmom da otvorim neku proizvodnju. Za sad je to pod znakom pitanja, neka tako i ostane, ali svakako planiram i želela bih i hoću da u Čačku osposobim tako nešto, što mislim da će funkcionisati jako dobro. Sjajno, Aleksandra. Znači, ovo načelno pitam. Dakle, da imaš, si zaradio tamo bankovni račun, ti dobar, i sad kaže, pa mogu bi negdje ja to doložim, da ne kupujem nekretnine. Jasno. Razumijem pitanje, ja ću tako načelno i odgovoriti. Sigurno da. Iz kog razloga? Iz razloga što će Čačak neće biti, da kažem figurativno, slepo crevo, iz razloga što ne postoji
dovoljno dobar put, da je povezan sa evropskom mrežom autoputeva, tako da radi se na tome, bit će jednostavnije, bit će ovaj grad, verujem u to da će da bude bolje mjesto za život, jer će biti lakše komunicirati i firme kao što su prevozničke firme će lakše moći da prevozu robu i neku opremu iz Čačka na ovamo negde van grada. Tako da sigurno bih novac uložio u svoj grad, ali i ulaganjem novca u svoj grad morali bi da razmišljamo o tome i da neke ljude koji su iz ovog grada, mlade ljude, otišli, da ih vratimo i neke druge koji nisu živjeli, nisu se rodili u ovom gradu, a stručni su da mogu da rade u tim firmama, moramo ih privući, da dođu ovde, obezbediti im. Postojala je nekada jedna ideja, 600 stanova za 600 mladih stručnjaka grada Čačka, tako da treba razmišljati na taj način, treba razmišljati pozitivno, ne treba na stvari gledati kao na problem, nego kao na izazov koji treba rešiti i mislim da i siguran sam da bi ovde uložio novac. S obzirom da sam u toku ove godine imao jednu investiciju, to jest desila mi se jedna faza preseljenja poslovne jedinice sa lokacije u Ljubiću na drugu lokaciju koja je u blizini, ja bih izdvojio to da, znači, samom tim preseljenjem firme sa jedne na drugu lokaciju, to jest ostajanjem u gradu Čačku, i od tog novca što vi sad ovde komentarišete, što je zarađen, da sam ostao tu, možda bih i ja mogao da dam neki mali doprinos ili podstrek mladima da nisam otišao iz ovog grada, iako sam prešao, tako reći, na tu drugu lokaciju, samo sam se to za nekih 300-400 metara pomerio, ali ostao sam i dalje u svom gradu, nisam otišao nigde dalje. Pa dobro, mi ne možemo sigurno odgovoriti na to pitanje samo kao neki investitori koji imaju neki novac, ipak nas za ovaj grad vezuje dosta toga. I u svakom slučaju, kao što je Aleksandar rekao, nadamo se da radi se, ta infrastruktura je bitna i tu ne možemo sve investicije ili bar najveći deo investicija koji je bio u Srbiji je bio u gradove koji su blizu autoputa i to je tako, prosto ne možemo zanemariti tu činjenicu, tako da sigurno izgradnja tog autoputa bi trebalo da nam donese dosta dobrog. Dobro. Upravo ste rekli sada nešto što sam ja negdje u sredini ove emisije pokušala da čujem od vas, a to da nije sve u tome da se ima dobro plaćen posao da bi se ostalo u Čačku. Kada smo govorili o mladima. Aleksandre, dakle, šta je ono što Čačku još bi trebalo ili bi vlast čačanska morala da razmišlja, sadašnje, neka buduća, ali nek požure, da bi ti mladi ljudi želeli da budu ovde. Za Boga, do Beograda, za čas posla, sa autoputem. Jeste. Pa ono što ovom gradu nedostaje jeste to da postoji, znači, svi ti ljudi koji bi ostali ili koji bi došli eventualno u ovaj grad, pored posla i pored vremena koje provode na svom poslu minimalno 8 sati dnevno, postoji vreme za neke slobodne aktivnosti. U ovom gradu nedostaje bioskop, nedostaje park, nedostaje šetalište za kolica sa malom decom, nedostaje biciklistička staza. A to je nešto što lokalna samouprava mislim da može da uradi. To je nešto što ne iziskuje drastično mnogo novca. Znači, to mislim da treba planirati u nekom od narednih budžeta. Aleksandra? Pa evo, sad je išao jedan projekat koji su odradili za skate park baš na Bedemu, kod Morave. I uspeli su da dobiju i da isfinansiraju taj projekat i to je jedini, da kažem, pomak koji se je desio u Čačku, da kažemo, za to slobodno vreme koje mladi mogu da koriste u ovom gradu. Ali opet,
To je platio NIS, a jedno udruženje Alternativa Čačak. Jeste Alternativa. Vaš udruženje mladih u stvari uspelo da dobije taj novac za to napravi. Ali ono što ja ću rekao prethodno, bitno je da mi stvorimo kupovnu moć kod ljudi i onda će se lako izgraditi sve ostalo. Zaista jeste sramota što jedan Čačak nema bioskop i što mi sad gledamo kada odemo u Beograd pa da idemo u bioskop ili idemo do Kraljeva ili do Kragujevca. To jeste sramota, ali isto tako ja nisam sigurna da se izgradi sad potpuno novi bioskop, koliko bi taj bioskop mogao da radi. Nisam sigurna. Isto tako važi i za taj zatvoreni bazen o kome svi pričamo. Imamo zatvoreni bazen u Ovčar Banji, pa ne znam baš koliko ljudi. Ali to je baš zato što nema ljudi u Čačku. Dakle, moramo stvoriti privredu, ljude koji će imati novac, troše na druge stvari i samim tim će se to pokrenuti. Ali slažem se, postoji isto tako dosta stvari koje ne koštaju mnogo, a koje mogu da se urade bez nekih određenih financija. Dobro, evo, privodimo kraj ovu emisiju. Kraju. I sada sam želala da vas pitam, evo da krenem od Ivana. Ivane, da li si razmišljala da se nečim drugim baviš u životu? Ako to jeste, šta bi to bilo? Iz ovog ugla sigurno bi se bavio nekim veselijim stvarima. U kom smislu? Od svoje 7. godine sam aktivan učesnik igre koja se zove fudbal i dalje sam prisutan u tome. Tako da bi sigurno neka moja preokupacija da nisam ovo što jesam danas bilo nešto vezano za sport. Sonja? Pa što se tiče samog moje specijalizacije, znači marketing, komunikacija, ja bi sigurno nešto radila vezano za to. Moguće da bih možda imala neku svoju firmu koja bi se bavila time, ili bih već u nekoj drugoj firmi to radila. Verovatno se ne bih bavila proizvodnjom, to sigurno nisam, da kažem, tehničko lice i to mi nije, sigurno ne bih sama osnivala svoju proizvodnju, ali bih se bavila nečim vezano za marketing. Aleksandra? Ja, kao što sam malo pre spomenula... Ti imaš planove. Da, ja imam planove, ali generalno da nemam te planove. Ja sam onako od uvek želela da budem neki slobodni umetnik, svestrani umetnik, ali treba gledati od čega se živi. I to je to. U svetu Bože od toga da se živi. U Srbiji još uvek ne, ali dobro. Aleksandra? Pa ja ne bih menjao... Ništa, ja sam... Ti si završio kraljicu fakulteta, to je elektrotehnika, je li tako? Dakle, da... Ja znam jednu kompaniju u Srbiji koja rado zapošljava studente elektrotehničkog fakulteta iz Srbije i baš mlade ljude i uči ih i prilagođava svoje firme, dobro ih plaća. Da. Ne mogu sad kažem koja je kompanija, poslećemo, ali da, postoji. Ti slutiš, ali hajde, dakle... Ja, što se tiče samog posla i prirode posla i obrazovanja, ne bih ništa menjao. To je to u čemu sam se ja pronašao. Ja sam još kao srednjoškolac otišao iz ovog grada, otišao sam u srednju školu u Beograd, posle toga na studiju u Niš, posle 10 godina sam se opet vratio ovde. Tako da, sve je to moj život i to je nešto što ja volim da radim. Naravno, u tom poslu koji volim da radim ima stvari koje i ne volim, ali se trudim da ih zavolim, da bi mi bilo lakše da više vremena posvetim onim stvarima koje volim. Tako da, ja ne bih tu ništa menjao, osim da budem pilot. Kao verovatno svi dečaci, mali dečaci. Koji nisu stvarili svoj san. Da. Dobro, vi ćete sigurno, ja sam barem sigurna i iskreno se nadam ostvariti te vaše snove sa vašim firmama, jer smo negdje zaključili da je dobro da vi kao naslednici porodične firme ostanete u ovom gradu. A zašto, Sonja? Jer ćete vi šta? Mi ćemo pružiti ovom gradu svetsko čudo. Aleksandra, da, mislim, šalimo se malo, ali prosto to je u stvari ono, vraćamo se na početak ovog projekta, Mladi preduzetnici u akciji. Zašto je važno da vi mladi koji već imate firme koje su ostali vaši roditelji,
ne samo zbog proizvodnje, zbog ekonomije ostanete u ovom gradu, jer vi ćete tražiti i taj zatvoreni bazen, šta još? Koji ćete budžet, da? Jeste, i ono što je važno, a nismo pomenuli, jeste da je ovaj ceo projekat nastao iz jednog udruživanja. I u okviru tog projekta postoji jedno povezivanje između mladih u ovom gradu, mladih koji se bave određenim biznisom. Tako da je to također, malo pre ste rekli, vezano da se vratimo na početak ovaj priče i o projektu. Koliko je važno to prelazak sa jedne sa prve na drugu ili druge na treću generaciju, također je važno da postoji to povezivanje u okviru foruma privrednika grada Čačka. Je u toku ovog projekta osnovan klub mladih privrednika. U poslovnom udruženju grada s 97 je osnovana nova generacija pre 5 godina, ako se ne varam. I to je nešto što daje energiju da ljudi razmenjuju svoja iskustva, razmenjuju informacije i na taj način daju jednu pozitivnu sliku da ipak može da se ostane u ovom gradu i da se živi u ovom gradu. Dobro, ja sad očekujem od vas da mi u naredni, barem deceniju jednu, dobijemo i pozorište, i bioskop, i zatvoreni bazen, i neki dobar klub. Mi ćemo se boriti Aleksandra. Za sve to. Svako ko ćete biti prvi informisan. Imaćete tu privilegiju. Da. Pa naravno da ćemo se boriti da se to ostvari pre te decenije, ne za deceniju. Jer nisu to neke investicije jako velike kojima je potrebno 10 godina da bi ponovo zaživele koje smo već nekada imali. Svi moramo da shvatimo da su mladi generalno privreda kiseonik ovog grada. Ako nema dobre privrede i dobre saradnje sa mladima, onda nema ni kiseonika. Vi sami znate šta znači to. Ok, svima vama, prvo zahvalno što ste izdvojili vreme za gledalce televizije Telemark. Želim vam sreću novu godinu i predstojeće božnične praznike, zdravlja, pre svega vama lično i vašim porodicama, i da budete uspešni kao što ste do sada bili ono u čemu radite. Hvala vam još jednom. Hvala vam što ste vas pozvali. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju U središtu. Ako se sećate, kada smo počeli da radimo kao regionalna televizija Telemark, prva emisija U središtu bila je posvećena mladima. Pa nekako i ovu godinu tako privodimo kraju. Hvala vam na pažnji, ostanite s program regionalne televizije Telemark. Doviđenja.